Pod se svima gradimo konstrukciju deltoida. Ovog puta data nam je dužina stranice A, dat nam je ugao alfa od 30 stepeni i ugao beta od 120 stepeni. Dakle, nacrtat ćemo ovu duž od 5 cm, a alfa i beta ćemo direktno konstruisati kasnije. Dakle, crtamo prvo skicu. Da vidimo na koji način ćemo raditi konstrukciju. Obeležimo temena i kod deltoida mi znamo da su ove dve stranice jednake, obeležit ću sa A, a ove dve ću obeležiti sa B, dakle, i one su takođe jednake. Imamo ugao alfa 30 stepeni, dakle to je ugao oko temena A, 30 stepeni i imamo betu ugao oko temena B 120 stepeni. Dakle, to je ono što nam je poznato. Šta bi prvo mogli da uradimo? Prvo bi mogli da nacrtamo ovdje jednu pravu koja će sadržati stranicu AB. Obeležimo teme A i možemo prvo da konstruišemo ugao 30 stepeni. Dakle, to bi bio prvi korak. Zatim, kad dobijemo ovaj krak, možemo da prenesemo dužinu stranice A i na jedan i na drugi krak i da dobijemo B i D. Dakle, to bi bio drugi i treći korak. A zatim, kad dobijemo ta dva temena, konstruišemo ovdje ugao od 120 stepeni, dobit ćemo ovaj krak. Pošto znamo da su ova dva ugla jednaka, da je ovdje 120 stepeni, onda ćemo i kod teme D konstruisati ugao od 90 stepeni i kad dobijemo ovaj drugi krak, dobit ćemo i presek ovdje i dobit ćemo teme C kao četvrti korak. Dakle, to je neki plan. Ajmo da krenemo. Dakle, crtamo prvo pravu koja bi sadržala ovu stranicu AB. Ovako. I neka ovdje bude teme A. Uzimamo šestar i konstruišemo ugao od 60 stepeni. Dakle, proizvoljan otvor šestara, oštrica ide u teme A i crtamo ovako jedan luk. I ponovo oštrica ide presek D luk i u preseku luka i prave i isti otvor šestera. Dobit ćemo ugao od 60 stepeni. Nama ne treba 60, treba nam 30, ali znamo da je 30 polovina od 60, pa tražimo simetralu tog ugla. Dakle, iz obe ove tačke preseka povučemo luk i dobit ćemo tačku kroz koju prolazi drugi krak ugla od 30 stepeni. Povučemo ovako jednu polupravu i sad, pošto smo našli ugao od 30 stepeni, znamo da se stranice A nalaze na tim kracima, izmerimo dužinu stranice A i prenesemo iz teme A i na jedan i na drugi krak. Dakle, oštrica u teme A, presek sa jednim, presek sa drugim krakom. Dole će biti teme B, a gore će biti teme D. Dakle, sad imamo tri temena, ostalo nam još samo jedno. Bilo bi lako da imamo dužinu stranice B, pa samo da prenesemo iz ovih temena, ali mi to nemamo. Dati su nam uglovi kod temena B i kod temena D. Dakle, to su uglovi od 120 stepeni i to nije teško da se konstruiše. Dakle, proizvoljni otvor šestera, crtamo ovako jedan luk, isti otvor šestera. Prenosimo prvo 60, pa još 60, 60 i 60 je 120, tako da će kroz ovu tačku proći taj krak. Ovako. Dobro. I ostaje nam da konstruišemo i ugao od 120 stepeni kod temena D.
Dakle, uzimamo proizvoljan otvor šestera. Malo će biti teže zato što imamo dosta linija ovde. Ne znam da li baš možete da vidite. I sada ovde iz ove tačke gde je presekao krak, prvo prenosimo 60, pa još 60 stepeni, dakle to će biti ova tačka ovde, to je 120 i kroz tu tačku će proći drugi krak. Kad spojimo, odnosno kad nacrtamo taj drugi krak, dobit ćemo ovde presek i u tom preseku se nalazi teme C. I ovim smo završili konstrukciju. To je to. Pozdrav!